U nastavku fudbalskog šampionata Srbije fudbaleri Spartaka dočekuju borac iz Čačka. Utakmica se igra u subotu 17. marta od 14. časova na gradskom stadionu. Po rečima igrača, oni su spremni u potpunosti za subotni meč koji je za njih od velike važnosti, ne samo zbog trenutnog stanja na tabeli, nego i da bi se popravilo raspoloženje u ekipi za nastavak sezone. Pa hvala vam puno što nam vi dajete tu podršku, jer podrška je stvarno značajna za nas i uvek je lepše kad imaš ljude koje navijaju za tebe, jer voleo bi da znaju ti ljudi da mi uvek dajemo maksimum za dobar rezultat. E sad, potrebno je malo i neke sportske sreće da neki rezultati dođu, da bi se još više ljudi privuklo na stadion i da bi ta podrška uvek bila pozitivna. To je po meni tako.